Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje škola organizuje u cilju promocije zdravih stilova života, smanjenja nasilja, druženja i pozitivnih vrednosti. Nazir Nur je došao iz Afganistana. U Bujanovcu je sa svojom porodicom oko godinu i po dana. Jezik je savladao za 2 meseca. Dopada mu se ovde, stekao je nove prijatelje. Želja mu je da postane fudbaler. Za 2 meseca učio sam srpski i igram fudbal. Svaki dan idem kod moj nastavnik da igram fudbal i trener za dece. Idem u školu i igramo isto u futbal i školu, ko imam drugari iz Srbije. Deca iz prihvatnog centra učestvuju u brojnim akcijama koje se organizuju na teritoriji Vranja, Bujanovca i Preševa. Stefan Spasić, koordinator za sportske aktivnosti, kaže da im je želja da upravo sport bude spona koja će ih povezivati sa ostalim vršnjacima. Tako smo uključili našu decu iz kampa u razne sportske aktivnosti koje se odvijaju na teritoriji Pčinjskog okruga, pa smo u saradnji sa lokalnim klubovima izlazili na razna dešavanja sportske i utakmice širom Bujanovca, Vranja, tako da su deca presrećna, što je najbitnije, oni se takmiče i druže, pa dosta njih imaju planu da budu fudbaleri, mi se trudimo da pre svega budu dobri ljudi, da se obrazuju ovde, da vidite i sami da dosta njih se je naučili srpski jezik. Tu je dosta pametnih i dobrih momaka, tako da se nadamo da će u životu poći dobrim putem i mi im zato i služimo, da smo samo podstrek njima u daljem razvoju. U školi Branko Radičević od početka školske godine uključeni su u program nastave za migrante i to se pokazalo veoma uspešnim. Broj dece varira jer neki odlaze, a drugi dolaze, ali od momenta dolaska uključeni su u sve aktivnosti. Ono što mi želimo jeste naravno da taj sport je vrlo bitan za njih, takođe da se druže, ali ono na čemu mi takođe insistiramo jeste da razvijamo kod dece tu neku spremnost za fair play, za fair navijanje i takvim načinom, na neki način i vršimo prevenciju nasilja, koje naravno ne želimo i trudimo se da ga kroz sport i kroz trošenje energije na takve stvari, da deca jednostavno tu energiju potroše kvalitetno, a ne na način da bude nesuglasica ili konflikata između njih. Tatjana kaže da je rad sa ovom decom izazov, jer među njima ima onih koji govore po nekoliko stranih jezika, poput Nazira. Nastavu pohađa 17 mališana različitog uzrasta. Ima dece iz Iraka, Irana, Afganistana, Kuvajta i sa Kube.